Snima. Snimaš. Dobroveče, dobar dan i dobrodošli u društvo ljubitelja fantastike Lazar Komarčić. Okupili smo se ovde večeras da predstavimo ovu knjigu pred nama, koja se zove Istorija srpske naučne fantastične književnosti u 19. i 20. veku. Autor Aleksandar B. Veljković, profesor Penzi, koji je sa nama tu trenutno putem video linka, kasnije će nešto da se uključi. A o ovoj knjizi će pričati ovaj cenjeni panel ovde, koji će pokušati da nam rastumači ovo delo i kako ga treba i kako ne treba čitati. Zoran Stefanović, Boba Knežević i Mićo Milovanović, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Ja sam najavio Miću kao autora knjige koja se zove Srpska naučna fantastika, koja se ovde... Ne zove se isto. Koja se ovde značajno citira, na kojoj se ova knjiga dosta oslanja. Zoran koji mi je obećao da će da nam kaže ključ za čitanje ove knjige, pošto sam se ja svađao dobrih 20 minuta dok nisam ušao u neki modus, ali ćemo pričati posle, vidjet ćemo da li je to taj, da li smo došli do istih zaključaka, i Boban Knežević koji je u... Ne znam šta će pričati. Ma to nikad ne znamo, nego ne znamo koji si ulazi ovde, kao navodno si izdavao čovek knjige. Mislim, navodno, ja sam to finansirao. Užas. Pa užas, naravno da je užas. Na sreću. I na sreću, mislim, to je sad... Trebali smo da stavimo ta dva pehara ovde ispred sebe. Trebalo je. Trebalo je pehara da imamo. I da ih dodelimo nekom poslu. Pa ko će prvi? Ajde, ko će da nam kaže nešto o ABN-u? Ja ga ne znam mnogo. On je čudna pojava od prve sekunde. Kad se pojavio u klubu, jednom je na redovnom sastanku u Nupsu, on je uleteo i s vrata počeo da daje savete šta ne smemo da radimo. Znaš, mi nismo u folozi, nismo, znači, to nije snimljeno i zaboravljeno, ali on je 15 minuta pričao šta mi nismo. Pa dobro, ja shvatam da to može da bude od pomoći. Da, zato što tad je postojalo nešto pre toga društvo Čovek i svemir za izučavanje, to je valjda Slobodan Petković vodio ovde na PMF, izučavanje latinskih manjira. Ima nešto o tome u ovome podzemnom toku Nemanje Radulović. Da, i sad... Aca je čudna ličnost, mi smo se od samog početka bili u koliziji sa njim, u raspravi. Zoran Živković, Milorad Janković, Radmilo, ja, Brkić. Svi smo ludili od njega i njegovog pristupa stvarima, ali ja cenim da će se i te njegove knjige, što je sam izdavao 110 SF godina i ovo, neko za 100 godina ko bude hteo da shvati šta se događalo, te knjige će biti dragocene, jer one daju taj jedan posredni pogled na stvari. Znači, nešto što... Znači, on tu... On nastoji da zabeleži mnogo puta kao reporter, bez emocije, da kaže da je to dobro ili lošo. Ima tamo ono što nema u ostalim knjigama moje, nekoj drugoj, to je atmosfera u kome je sve to nastajalo. Da. I to je jako važno. Možemo se mi naravno ne slagati u najvećoj meri sa mnogim tim što je on pričao tamo tada i možemo se i slagati sa mnogim tim što je pričao tada, ali on je u neku ruku neka vrsta beležio atmosferu na svoj način, na svoj specifičan način. I ono što je dosta veliki problem u celom tome je što za čitanje ovakvih knjiga treba ključ. I vrlo je teško nekome
ne poznaje situaciju ovde, ko ne poznaje način na koji je sve to nastajalo, ko ne poznaje samog Acu Nedeljkovića, jako će teško da nađe ključ za čitanje ove knjige. Jer kad, ono što, na primjer, ovde, znači, knjiga je istorija srpske naučne fantastične književnosti na 700 strana, tako se zove. Ona ima taj naziv, ima, mislim da ima i pretenziju da bude to. Ona je, s druge strane, nemate u naslovu profesor doktor Aleksandar Brnadeljković. Nemate, kako da kažem, strukturu knjige koja prati, koja bi pratila akademsku strukturu knjige koja bi trebala da pretenduje da bude istorija srpske naučne fantastične književnosti. Ali to na neki način i jeste. Tu ima puno elemenata toga. I možda time što on ne daje svoje profesorske, možda on na neki način poručuje tom čitaocu da to treba čitati u malo drugačijem ključu. Ja bar mislim tako. Meni možda nisam, možda grešim. Možda će Maca sad ispraviti. Ali to je jedna specifična, u poslednje vreme u svetu sve češće su i naučna dela koje imaju jednu drugačiju vizuru od onoga što mi smatramo klasičnim naučnim delom koji ima sve one elemente kako nas su nas učili kada smo počeli. Sve češće vi imate neke, hajde da kažemo, multidisciplinarne, neke pomere, neke autorske, neke lične, gde on iznosi svoje, šta ja znam, od toga, he, ovo sam ja smislio, ovo sam ja, kako se zove, pronašao i ti. Taj, na primjer, ne znam, prva ova, knjiga ima 6 delova, ima praktično 6 poglavlja koje su, ne znam, prva drama, prvi roman, ima nešto o napomenu o knjigama i o SF-u, ali jedno onako prilično haotična, neki jedan veliki spisak knjiga koje je Jaca verovatno sve pročitao i detaljno prikazao. Evo, napomenu nekim domaćim i stranim knjigama. I domaćim i stranim, i vezanim sa fantastiku, ili i nisu vezane za fantastiku od Deretićeva istorija srpska, ili tako nešto. Nešto što je njemu kreiralo neku vrstu pogleda na naučnu fantastiku. Jedan drugačiji pogled od onoga što bi mi očekivali u nekom naučnom radu. Ja sam, na primjer, u ovoj mojej srpskoj naučnoj fantastici izlistao neko hronološko pojavljivanje knjiga o fantastici kod nas. On radi to potpuno drugačije. On onako, kako kažem, daje slobodno čas jedno, čas drugo, daje svoje komentare vezane za sve to. Jedan prilično neobičajen... Ja sam počeo da se slažem sa ovom knjigom kad sam počeo da je čitam. Što je potrajalo nekih dobrih pola sata dok nisam prevrteo neku trećinu i video šta je sve tu pisao. Moj neki zaključak je, mislim, čudan je. Ovo nije naučno delo, ovo nije metodično izlaganje. Ovde nema voda u materiju. Znači, on ne počinje, sad, očekivali biste dela koji se zove Istorija srpske naučne fantastike, da počne od toga šta autor misli da je naučna fantastika, to je jedna od stvari sa kojima smo se uvek svađali. Ali možda i ne treba. Ne, stići ćemo i dotle. Nema nekog popisa dela, nema popisa motiva po kojim, znači, ovo nije, mislim, ja sam očekivao da će ovo da bude nešto udžbeničkije, iz čega će moći da se, ili da bude makar nekakav silabus za nastavu srpske naučne fantastike, nije. Onda sam pomislio, ovo sad neka memoarska proza, nije. Vrlo je čudno, zato što je možda najbliže blogu. Recimo, ovo je tekst koji
dosta citira i dosta komentariše, on dosta izmeštava i dosta komentariše. On se svađa sa drugim autorima. Ne svađa, daje svoje viđenje dosta o njemu, dosta o njemu kaže da je u pravu. Drži da je Živković dosta u pravu. Ali uvijek ima ali. ali to je, nisam našao gde, evo zašto ja mislim da Živković nije u pravu, evo moje ali. Ne postoji poglavlje, ne postoji izdvojeno to. To se sve da videti kad pročitate sa 100 strana, shvatit ćete, mislim, onako, nije to skriveno. Vidi se to, ali jednostavno nije na taj nekakav konzistentan i metodičan način izloženo, nego morate čitati ono kao blog sa ličnim utiscima o određenim naslovima, radovima, esejima, stvaraocima, dešavanjima, što istorijskim, što ličnim u sceni Ivanje. Pa pazi, on je uradio pre 40 godina prvu bibliografiju. Emitora? Ne. Naučne fantastike. Svega. I... Svega. Nije prvu. Svega. A kao knjigu objavljeno. Pa, bilo je više pokušaja, pre svega prvo je krenulo to u Hrvatskoj od nekih ljudi tamo koji su pokušali da popišu šta je sve na hrvatskom, slovenačkom, makedonskom objavljeno na prostoru bivše Jugoslavije. To su bile neke dve sve objavljene. Objavljeno, ali jako teško naći, ovaj, neke dve svešice koje su neki ovaj, u Zagrebačkoj biblioteci objavili. Posle toga je bilo još nekih pokušaja da se koristeći, ovaj, u Andromedi je bio popis naučno-fantastičnih dela, bilo je još nekih pokušaja, ali je Acijina knjiga bila prva, ajde da kažemo, prva celovitiji pokušaj da se popiše sve što je objavljeno iz oblasti i knjiškog i ovaj priča po određenim časopisima i tako dalje. Naravno u ograničenom obliku koliko je bilo dostupno tada u tom trenutku. Da. Nemamo kontekst kome to treba, zbog čega značajno. Ono što sam ja hteo da kažem, Žiga Leskovšek, slovenački najpoznatiji pregalac SF-a, je izjavio povodom te bibliografije, kaže, ovo je jedina bibliografija koja je neupotrebljiva, ali može da se čita. Jer je on imao komentar, praktično svaku priču, nešto je ovo imao i kaže, bibliografija koja ne može da se upotrebi, ali može da se čita sa uživanjem. E, to je i ovo, otprilike. Mene stvarno živo zanima šta će ovaj čovjek pokušati da nam kaže. Čovjek će pokušati, on će da kaže. Da će da te ubedi kao drugo. Bobanovo i moje mišljenje je dosta poznato, ja sam ga znao. Ali, Zoran... Izvini, samo da se vratimo na taj popis. Može da nam daš kontekst, zbog čega je to bitno? Mislim... Pa kako nije bitno, ti si stvarao si u nekom, 76. godine je počinje taj neki, ajde da kažemo, sistematičnije objavljivanje kvalitetnije SF proze u časopisima, na primjer. Dobro, Sirius, Andromeda i Kentaur. I ti imaš u suštini situaciju da se po ovim drugim časopisima koje su do tada objavljivala i kojih je bilo mnogo, o čemu sam ti pričao i ovde i tako dalje, tehnički časopisi, omladinski časopisi, kosmoplovi i tako dalje, su objavljene zeleni dodatak plavi, objavljen jedan korpus priča koje niko nije ni znao da postoje. Znači, trebalo je prvo propisati što, ono sa čim imamo. Sa što, znači, niko se nije u tom trenutku, ili bar mi nismo znali, da, a
bilo je ljudi kao što su Radojica Tautović u Zagrebu, naravno Darko Sumino, to čemu se već malo više znalo, ali bilo je ljudi koji su se bavili naučnom fantastikom na neki način, pokušavali da ovaj Branko Kitanović u kome pišem u poslednjem zakonu Sagite, znači bilo je ljudi koji su čitali naučnu fantastiku, koji su znali nešto o tome, ali koji uopšte nisu dopirali do nas kao neki konzumenata naučne fantastike. I onda je taj popis, ti spiskovi su bili jako nama značajni, jer nismo imali, razumeš, to je pred informatičko doba, nemaš, ne znaš šta možeš da odeš u biblioteku, šta da tražiš. Ovako imaš spisak knjiga koje su izlazili u epohi, u onom kosmosu, u ovome. Ljudi ti u tom trenutku nisu znali za to. Ja išao sam da čitam kao mlad čovek naučnu fantastiku tako što sam odem u biblioteku i vidim na polici knjige i onda hoću ovu. Nemaš drugi način da dođeš do toga šta je naučna fantastika, šta su, koje su to delo. Pokušam samo da neki kontekst. Danas kad odeš u knjižaru imaš policu ogromnu fantastika. Kad odeš u biblioteku imaš policu fantastika. Nije postojalo, nije postojalo. Tek prvi... Na stranu što imaš podele i dalje na ono kao književnost domaću, svetsku, pa onda po zemljama, po nacijama, po svemu. Sad imaš i posebne police u bibliotekama za fantastiku i za strip. O stripu da ne pričamo u bibliotekama, u to dobro mislim. Pa dobro, bilo je nešto. Ma nije bilo, kako? Sad izvini, moram To sam teo samo da kažem, da je to bitno i zbog čega je bitno. U mojoj biblioteci je bilo. Politike, zabavnike. Dečije novine su dolazile. Dečije novine su dolazile. Bilo je kod nas. Zahvaljujem. Očigledno moja uloga ovdje je da u stvari preumim ove dobre ljude i građane, jer neki moj stav je da je ovo jedna od najvažnijih knjiga i događaja za kompletnu historiografiju srpske književnosti i jednog dela slovenske. Ja sad pokušavam to da obrazložim u jednom tekstu za časopis Slavistika, to bi trebalo u decembru da izađe i da vide svi slavisti na planeti. I ja ne sporim da ovdje imamo neku vrstu, što kaže Škerović, Rafala Munja, odnosno jedan šok koji će za neke biti ontološki šok, a za neke bio očekivan. Tako da ja ne delim čuđenje tvoje generacije ili dobrog profesora Bubanju koji je posvetio svoj predgovor, odnosno recenziju knjige, svome čuđenju. Vi prosto morate znati iz kojeg ključa nešto čitate, jer ne možete na isti način gledati Tarkovskog i Buffy. Okay. Prvo da mi vidimo iz kojih je ruku i uma ovo nastalo. Profesor Nedeljković je jedan od, ajde recimo, 4-5 nekoliko najbitnijih poznavalaca srpske naučne fantastike u književnom obliku u istoriji. Znači imamo čovjeka koji je pre 50 godina sa svojim prvim delom, a to je naučno-fantastični film koji imamo ovdje, doživio da mu knjiga bude spaljena 74. iz ideoloških razloga, mada je ona nesumnjivo jednoj pro-NATO, pro-američkoj zemlji donosila prednosti onoga što je veličina Amerikane tog doba. I ovih 50 godina profesor Nedeljković je od gimnazijskog profesora, magistra, doktora do univerzitetskog profesora u stvari bio jedan od stubova ne samo naučne fantastike, nego i naše popularne kulture. Znači, neko ko prevede 250 priča, 70 knjiga, ko se bavi sam književnošću, koji je objavio 20-ak što dužih, što kraćih studija, uključujući neke kapitalne, je neko ko je izgradio ovdašnju pop kulturu. I veoma je bitno znati da je sve to imalo i svoju određenu cenu. Naš profesor je Beograđanin, roditelji su Božidar V. Nedeljković i Radmila B. Petrović Nedeljković su bili filmski i medijski radnici i u vremenima kada je bilo sramota biti deo ovog prostora, biti deo srpske kulture, ići za sopstvenim glasom i pritom se i režim trudio, neću da kažem da je to počelo sa Titovim režimom, to je počelo u vreme kralja Aleksandra, ali u Titovom režimu je postojalo određeno nabijanje kompleksa niže vrednosti i vi ste morali biti odbačeni od normalne karijere ako ste vi insistirali na sopstvenim korenima. Dva loša ubiše Miloša u zemlju koje je slaba Srbija, jaka Jugoslavija bila krilatica koja je dovela do krvi,
vi ste morali da budete hrabar čovjek. Profesor Nedeljković je uvijek bio hrabar čovjek. I on je bio u mnogim stvarima hrabriji nego većina njegovih saboraca u naučnoj fantastici. Mi smo imali sreću da su i u Zagrebu i u Beogradu neki od elitnih ličnosti uspostavile ono drugo parče slobode pored stripa. Kad kažem drugo, to su ona dva koje je naveo veliki čovjek našeg vremena, Zoran Petrović Piroćanac, i koji su bili odušak u jednom sistemu koji je imao mnoge prednosti, osim što je bio ludački i bio je privremen. To je bila divna zemlja, ali ona nije bila na stabilnijim kulturnim nogama. Ona je imala nadgradnju i bila je fascinantno mesto za življenje. I naučna fantastika sa stripom. Naravno, strip je tu stariji i mnogo je bio žilaviji i manje pod cenzorskim očima. Tu je samo danas i Slobodan Ivkov koji je tome posvetio znatan deo karijere. Međutim, u momentu kada je Tito umro i kada je bilo jasno da će da bude ostavinska rasprava, neki od ovih ljudi ovdje i naš dobri profesor Nedeljković prave društvo Lazar Komačić. Značajan deo svih današnjih vrijednosti, produkcije, kulture, umetnosti, posebnosti ovog prostora je nastao u kombinaciji stripa, muzičkog novog talasa i naučne fantastike. Film tad još to nije mogao. Od tog momenta mi smo mogli na razne načine da vidimo to šta je ekscentrično profesor Nedeljković radio i on je zaista imao tu svoju neku opredeljenost da ne pristaje na glavni tok. I kao fizičko i gradsko lice i istraživač, sve vreme je to bilo na njegov način, međutim sve vreme vi imate hiljade i hiljade strana. Prevoda radova u emitoru, mi sad vidimo šta znači njegove anotirane bibliografije fanzina, pa zatim časopis emitor od 81. pa nadalje, to nisu prepričavanja tekstova, to su anotacije gde vi shvatate duh vremena. Kasnije, vremenom nakon doktorata, pored popularizacije, on uveo je nešto što je po meni veoma dragocen naučni uvid. On je ponekad u opštem smislu metodološki prihvatljiv i očekivan, a nekad je isključivo njegov. Ja ću vas podsjetiti na neke od tih naučnih dela. Britanski i američki naučno-fantastični roman 1950. i 1980. sa tematikom alternativne istorije, aksiološki pristup, znači vrednovanje. To je doktorski rad odbranjen prije 30 godina. Ili razni manji članci o angloameričkoj fantastici, ali podsjećam da je on i autor istorije britanske i američke civilizacije za studente anglistike. Imamo čovjeka koji je insajder u svetskim tokovima, naročito onim koji se tiču angloameričke kulture i njenog uticaja na našu kulturu. I time dolazimo do ovog momenta, do knjige koja sablažnjava i šokira mnoge. Ona će tek da šokira. I meni je veoma milo i srećen sam kad je čitam i kad je držim u rukama. Prvo, ona je zabavna, plemenita i korisna. To je jedna od najsimpatičnijih knjiga na svoj jedan vrlo kreativni, razvarušeni način koji ćete vi uzeti da čitate o nekoj istoriji naučne fantastike. Ona se pojavljuje pod etiketom nečega što je današnja moderna klasika. Boban Knežević, nakon Lazara Komačića i Znaka Sagite i svih inkarnacija toga što je radio, je nesumljivo na svoj čudan način i sa teškom rukom, nesumljivo gigant i titan u našoj kulturi. Sad, što je on uvek bio kontra te kulture, to govori o kulturi, to ne govori o njemu. Što bih ja mogao sad i njega da kritikujem, ali u ovom slučaju se vidi da kao i profesor Nedeljković, Boban Knežević je sve vreme bio u pravu. Ono što je dobro, to je da je Lazar Komačić kao društvo gajio individualitet. Vi imate još nekoliko veoma bitnih ljudi, nema ko nije bitan prošao u raznim oblicima naučne fantastike, ali bih skrenuo pažnju na još jednog čoveka budućnosti, to je Zoran Živković. Ja sam ovih posljednjih godina imao prilike da sam napišem stotine, najmanje stotine, mnoge stotine, možda i par hiljada strana, vrednovanja kulturne istorije, naročito naučne fantastike, i onda sam uzeo da preispitujem šta je to bilo toliko u nasljeđu Lazara Komačića. I u uticaju profesora Nedeljkovića, što je nas, koji smo 20 godina mlađi, profesor je 50, ja sam 69, da je nas to uvuklo u Lazar Komačić i dalo nam jedan od pouzdanih repera šta ćemo raditi. Imali smo političke, ideološke, muzičke, stripske, ovo je bilo u književnosti i u filozofiji, nismo pogrešili.
današnje procenjivanje toga šta je ta ovde generacija, prvi srpski fandom radila, je njima samo na čast. Jer u nemogućim uslovima, u uslovima klubašenja, protiv ustanova koje su bile pod strogom kontrolom, a i danas su, mi smo dobili dobre, dragocene i korisne temelje za budućnost. Ja ću se posle osvrnuti i na neke od mana, kako ja to vidim, ali ovo nemojte da sumnjate, jer sam samo ispitujući enciklopediju naučne fantastike video da je ona, osim sve svoje koristi, ona je i vrednosni sistem, ona je civilizacijski sistem, a videli smo da onaj za koji nam je do juče pričano da je superioran, da je on propao na jedan najgluplji način u kombinaciji psihopatologije i kušterskog... Ne pratim te. O čemu pričaš? Da. I gušterskog uma. Vraćam se na nešto što je antropološka i kulturno-istorijska projekcija. Sistem globalnih vrednosti civilizacije posle hladnog rata je doveo do pobede liberalne demokratije. I taj zvezdani moment je propušten, ali on je opisan u svojim posledicama u ovim knjigama. I mi danas vidimo, i dolazim do poente, izvinjam se, da ono što je smatrao Zoran Živković kao vrednost 70-ih, 80-ih, 90-ih, ili profesor Nedeljković, da je to nešto što je pouzdano u jednoj planeti koja je ugrozila samu sebe. Ovo je sad i sa aspekta i antropologije, i sociologije, i filozofije, i sl. Ono što je zanimljivo, to je da odbačeni kamen, znači nešto što je klub, nešto što su ljudi koji nisu imali uticaj, ekscentrici, to danas postaje kanon. Vi i u Institutu za književnost i umetnost, gde izvanredni naučnici rade, u drugim institutima, vi imate po prvi put u našoj istoriji, posle 100 i nešto, 130 godina moderne naučne fantastike, da je to proučavano na jedan objektivan i dobronameran način. To mora da bude proučavano tamo gde je izvor. Mi ovde sad imamo jedan specifičan izvor energije i kulture i mi moramo razumeti šta je to što držimo. I to je onaj ključ koji sam ti običao. Evo, brzo završam, za 2-3 minuta. Nadam se da ćeš stići do toga. Ne, evo, za 2-3 minuta. Pa evo, ja mesecima živim s ovom knjigom. Prvo da vam kažem što ova knjiga nije i nemojte se zanositi da jeste, jer nećete imati uživanje čitanja. Ona nije pozitivističku metodu, nije sinteza i nije naročito sinteza celokupne istorije. Zašto? Pozitivistička nije zbog odluke njenog tvorca da u kombinaciji svog metoda i životnih okolnosti to napiše ovako. Sinteza nije, jer postoje određene osobine kako je nastajala, to ćemo objasniti, a celokupne istorije nije zato što mi još tek ulazimo u pripremnu fazu za sinteze. Jer mi imamo jednu vrlo bogatu tradiciju koja je namerno ignorisana. Svaki petorazredni pesnik ili trećerazredni slikar je dobijao ponekad dobro kritičko i istorijsko-teorijsko utemeljenje. Ovo je bilo zapušteno polje. Mi ćemo za jedno 3-4 godine moći dobiti one knjige koje vi očekujete. Ali, zašto ih očekujete? Očekujete ih zato što smo uslovljeni svi i kondicionirani da stvar mora da bude dosledna, ohlađena, naoko objektivna. Na kraju se ispostavi da su sve to bile laži. I onda dobijamo nešto i bližimo se kraju Bobane, nečemu što je pokazna vežba možda ponekad kako treba ličnost da se iskaže, jer nije normalno da se ličnost ne iskaže. Prvo, mi moramo da znamo da ovde čitamo materijal koji je izvor prvog reda. Neko ko je osnovao prvi srpski fandom, ko je uređivao časopis fandoma i ko je bio sekretar i ko je stvorio jedan veliki korpus u svim oblicima fantastike, on vam priča stvari koje vi niste doživjeli. Vi ne možete razumeti zašto je bilo bitno rastumačiti neku trivialnost 81. koja dolazi iz Nemačke preko Amerikanaca. Ovo je kapsula jednog vremena, nekoliko vrsta pogleda na to vreme. I to nema cenu. To jeste nastajalo u određenim elementima kao prilog časopisima i nečemu drugom. Ali je visoko subjektivan prilog. Stiću, pa evo, sam, evo brzo završavamo. Ovo je takođe pokazna vežba o značaju naučne fantastike za čovečanstvo. Ovo je teorijski dobro utemeljeno.
vi ne možete sumnjati u mnoge od postavke ovoga. Vi možete sumnjati u književni ukus, estetski ukus, da li idejno treba da prevlađava nad estetskim, ali u samoj svojoj idejnosti i poimanju šta je fenomen naučne fantastike, moram da priznam da se sa većinom stvari ovde slažem. U mnogim elementima ovo je hronika, u mnogim elementima ovo je anotirana bibliografija, u mnogim elementima ovo je čist odraz eseistički onoga šta je njen tvorac uradio i u tom smislu ovo je jedna jedinstvena knjiga koja se nikad više neće ponoviti u našoj kulturi. Ona je dragocena, važna i zabavna i dobronamerna. A zašto je to bitno naglasiti? Time dolazimo do poslednjih možda pola minuta ili već koliko. Mi smo u situaciji kad vidimo da većina stvari koju je profesor Nedeljković pre 40 i 50 godina prorokovao, da su one danas ili realne ili potrebne. Evo danas na naslovnoj strani Novosti je bilo da će knjige za biblioteke biti otkupljivane samo ako su po standardu jezika i pisa. Ovo navodim kao nešto što bi trebalo bude očigledno, a nije očigledno. Tu mnogo stvari oko posthumanističkog i postindustrijskog i transhumanističkog društva možemo reći. Međutim, u situaciji kad čovečanstvo treba za koju nedelju ili mesec da uđe u potpuno novu fazu i kad naučna fantastika ove godine je dobila novu definiciju i tu prvi put... Čekaj, nemamo ni staru. Evo, posljednja rečenica. I tu je stvar gde ću se jedina stvar gde ću se oštro sukobiti sa profesorom. U svetlu svega toga mnogo je važno da ponovo prođemo prethodni put, da ne prođemo ga kao fanovi, nego aktivni učesnici i da izvučemo nešto što će nama biti korisno za nadalje u danima koje niko nije ni mogao da zamisli da će tako brzo doći. Eto, to je to. A posle mogu da kažem i novu definiciju. Dobro. Ja ću samo da kažem da te dobrim delom nisam ispratio, dobrim delom jesam, ali ali to je tako. Nisi me ubedio da promenim. Ovo da niko nije pisalo. Pa ne, pa dobro. Pa nećemo ti zazivati. Treba da pisamo. Vidi, mi smo posle pričali. Ljudi, pa sad čekamo. Ako mogu da, hoće da dopunim za definiciju. Tri ne, ne, ne. Stažim. Ne. Stažim. Sad sam radoznao. Pa ispostavilo se... Nećeš saznati. Ne, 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 vrlo je lako. Izgleda da ovi fenomeni koje smo tretirali kao fantazije i folklor, da su oni realni i sad je trojica ljudi sa Harvarda su objavila o tim kriptoterestrijalnim fenomenima. Znači ono što se u žanru tretira kao epska fantastika, da to u stvari ima nešto što može u širinu da se podvede pod naučno. Duhovi postoje, što kažeš. Za duhove nije sporno, nego nismo znali za ove anđele od plazme, potencijalno vile, leprikone i sl. Znači... To atrasa neće složiti. Neće, naravno, ali nije... Naravno, ali dobri profesor Nedeljković je uvek poštovao pravo drugoga da ima svoje mišljenje i ja moram ovo... Dok god se složimo da je to fantastika sve ok. Laso, ne upiruje. Fantastika dolazi od korena videti. Tako da ne bi se ja zezo s fantastikom. Žarko, dakle, ono gde se jasno složili jeste da je ovo mnogo razbarušenije nego što naslov sugeriše i da ako hoćete nešto konkretnije i ustrojenije, morat ćete da uzmete Mićinu knjigu. A ne, nemo da pogrešno ljude ne navodiš na ovo. Ne, sad ne navodim pogrešno, ti si dao nekakav... Ma ovo što sam ja dao je jedan krok i skica, znači neko početno... Prvo, pazite, ova knjiga ima 700 strana, treba napisati 700 strana o bilo čemu. Ja koji sam jedva napisao ovih 130 strana o ovome, najbolje razumem to. Znači, međutim, ja sam sve vreme imao određenu, ono što Zoran kritikuje, znači, postoji nešto što, po meni, sad možda ja grešim, postoji nešto što bi trebalo da bude manje više objektivan prikaz određenih pojava koje su se dešavale ili će se dešavati i tako dalje. Ako pravimo ovakve neke
sažimajuće neke knjige koje imaju tendenciju da na neki način sveobuhvatno prikažu istorijat ili možda ne istorijat, ali jednu pojavu na našim prostorima, po meni previše ličan prikaz toga nije nešto što bi bio blizak meni. Znači, moje nastojanje je bilo da to što objektivnije prikažem. Ovo je jedan visoko subjektivan pristup istorijatu, ili čak ne ni istorijatu, nego srpsko naučnoj fantastičnoj književnosti, fandomu, svemu drugome što nije u naslovu ovoga. Tako da je to glavni moj problem sa tim, jer u tom trenutku mi dolazimo u vrednosne sudove koji se javljaju u ovoj knjizi, koje, ako se posmatram, mislim, ja lično su ekstremno povoljne u mnogo tome, znači da se pogrešno ne shvate, ja moje delo i ono što sam ja pričao i ono je ovde vrlo pozitivno prikazano, pozitivnije nego što bi ga ja prikazao, ali pojedini delovi toga, znači pojedini ljudi, pojedine pojave u fandomu, u celoj tom, nisu prikazane na onakav način kakav ja doživljavam to. I što meni liči, znaš, svako od nas je subjekt, na neki subjektivan prikaz. Ja se bojim da neko ko bude čitao ovo, neće imati, dok ovo mora biti čitano iz subjektivnog stanovišta. Znači, ocena mog je dela subjektivna, ocena mnogih drugih ljudi je subjektivna i vrlo se ne slaže u nekim ovim, kod nekih ljudi sa onim što je moja subjektivna ocena. I to je moja glavna primetba na ovo. A da je ovo vredno delo, da ja ovo s uživanjem čitam, da bi ovo preporučio svakom, to nije sporno. Preporučio bi svakom? Svakom, osim onome ko ne bi, ko bi umeo, svakom ko bi umeo da ovo čita na odgovarajući način. Pazi, gledaj, ja sam izdavač ove knjige. On ovde nema odrednicu, znak sa gitar, tamni vilajt, monolit, ništa što sam ja radio, alef, ništa. Zašto sam ja izdavao? Ključni delovi naše domaće naoče fantastike su ono što je stvarano u razvoj domaće srpske naoče fantastične književnosti, ti ne možeš posmatrati bez kontinuiteta nekog od tih priča koje su nastajale u nekim omladinskim časopisima, pa kroz Kosmoplov javljale se Galaksija i to do kluba Lazar Komačić, to bili konkursi Lazar Komačić, čemu sam pisao u ovoj našoj 500. pa posle ovi konkursi Bobanovi u ovome, iz čega je nastao tamni vilajet i sve ono što po meni, to je neki vrh nečega što je moja generacija stvarala i ja smatram da je to jako važno. Toga ovde skoro da ne. Zašto je to izbacio? Nije izbacio, nije ga ubacio. Pa to? Pa to je Acin pristup, pazi, svako ima svoj pristup, svako ima svoj pogled. Ali to je istorija, sad je rekao da on... Pa da, ali nekim irelevantnim stvarima je pisao 40 strana potpuno. Jedno pitanje, kratko govore, ali ako možeš iskreno da mi kažeš. Ti pročitao celu tabelu? Nisam, naravno. Naravno da se vidi da nisi. Dakle, ja sam očekivao, mislim, pazi, prvo toj knjizi nedostaje urednik. Dakle, neko ko bi rekao ovo ne može da ide, ovo ide, ili tako. Kao sa Acom ne funkcioniš. To ne može da postoji. Jedino ko on plaća tu knjigu. Ja sam pitan da li si iskeširao možda ovo. Ti si mi rekao da nije. Nije. Dakle, urednik bi rekao, stani malo, ne možeš sebi da se obraćaš u trećem licu, odnosno u prvom licu množine, to ima dijagnoza, to je Napoleonov sindrom. Sad će nam se obratiti i on. Ja sam se sad čuo sa njim, Aco, dolazite da malo pričamo. Ono,
Ja sam ga pohvalio inače, videli ste. Svaki. Da, da, da. Odgovor na vaše pitanje je delom sakriven u acionoj definiciji naučne fantastike. Nije horor, da, nije ga ubacio, ne postoji, pominje se u tri reči. On je i psihološki izbacio paranormalne stvari, to za njega nije naučno. To nije bitno, znači ako hoćeš detaljnu analizu priča iz znaka, iz tamnog vilajeta, ti ćeš vidjeti da je u prve tri knjige više od 60 ili 70% je naučna fantastika da se desi, tek možda u četvrtoj tamnom vilajetu, možda negde pola-pola. Znači, tako nešto ne stoji, znači da je tamni vilajet prevashodno, ajde da kažemo, ta neka fantastična književnost i da ne upada u naučnu fantastiku. S druge strane, ima 20 strana analize književne fantastike, koji je važan časopis. 43. Ajde, dobro, koji je važan časopis, ali u koji ima tri priče. Koji ima ukupno sve zajedno tri priče naučne fantastike, a sve ostalo ima čitav broj koji, za koji Aca na kraju, posle čitave analize celog broja, kaže da u ovom broju nema ni jedna priča ove naučne fantastike. To je ono što mi nedostaje. Znači, ako se tako detaljno ide za određene stvari, onda ti moraš da imaš snage da sve pojave kojima se baviš, analiziraš do tog nivoa. Ja to nisam imao snage, to je prevazilazilo moje moje vreme, moje mogućnosti i tako dalje. I onda pobegneš od toga. Aca ne beži od toga, ali onda dobijaš knjigu koja na neki način ipak u sve njene kvalitete ima i toliko rupa da neko ko uzme da čita mora da ima neki ključ kako je čita. Ja imam ključ, ja znam kako se ona čita i mogu da uživam u njoj, ali zamišljam nekoga kroz 40 godina koji uzima ovo i vidi da je ovo istorija srpske naučne fantastične književnosti. Malta ne izostavljen Radmilo Anđelković. Te nema Radmila Anđelkovića, te ima da se Radmilo Anđelković pominje kao autor priče 34 iz emitora 31 ili kako se već zove, lupam na pamet. I da se pominju još tri njegove priče iz emitora i jedna iz Siriusa. A sve ovo ostalo što je posle toga radio ne postoji. Jer on je to procenio da to nije naučna fantastika. Nego da sad Boban objavi dodatak. A to je nemoguće. Znači dodatak na koji će da dopuni sve će da bude četiri puta veće od ovoga. Ali on već bi popunio sve. Knjiga broj 2. Znaš šta je najgore? On je meni poslao, a to kad on je meni poslao analizu znaka Sagite, na primer, celu, on je to imao i ranije, on ima analizu i monolita, možda i tamnog vilajeta, to nisam ima video. Ima sva četiri. Ali ima analizu toga, znači njemu nije falio taj tekst. On je odabrao da to ne stavi iz nekog razloga. Ako mogu ja samo da dopunim. Ma nemam ja snage. Ljudi, pa treba znati koliko čovjek mora da zna svoje mogućnosti i limit. Miće, priđeš mikrofonu malo. Izvinjam se. Glasni kukri. Da. Ne, okej. Ako mogu ja da dopunim metodološki, zašto je ovo neobičan slučaj? Ovde ima dve dimenzije koje nedostaju. Jedna je ona koju profesor smatra da nije dovoljno naučno fantastična, da nema novuma, kognitivnog elementa i sl. Međutim, druga vrsta, koja je većinom i napisana čak, nije ušla očigledno iz sklopa životnih okolnosti. Vi imate njegovu izvanredno anotiranu bibliografiju emitora, imate znak Sagite, imate perpetuum mobile, imate tamni vilajet, tako da praktično pola onoga što bismo mi voljeli, to je već napisano. Možda je rešenje objaviti dodatak te anotirane bibliografije kao građu. Očigledno da neko ko je bio rastrzan između dva grada i milion drugih obaveza u vremenima ratova i revolucije i slično, nije mogao da dotira do današnjih dana. Moje ovde poslednje delo, koje se moje pominje ovde, a dosta sam napisao u raznim oblicima, je iz 94. I to nisu čak ni najvažnija dela. Tako da, ali to ima
kao u hologramu svoju vrednost kao celinu, kao izvor prvog reda, kao... Nema verigaša, nema... Nije ni bitno. Pričam, nema te tih... Onoga što je po meni, po još drugim nekim ljudima, najvrednije ono što je domaća naučna fantastika dala. Znate šta, on je tu i revidirao neke svoje stavove. Ja sam pažljivo pročitao celu knjigu i ispodlačio. U knjizi o filmu, o naučno-fantastičnom filmu, on kaže da crtani film nije naučna fantastika. A onda je obradio Technotize kao, znamo šta je. Kao jedan od retkih primera, da. Ali je sam sebi skočio usta. Drugo, to nije crtani, on je animirani, on je nešto izmaš. Dobro, ovo je nastalo 74. Potpuno je, to je razumljivo da kako da kažem, da menjaš prosle 50 godina, da menjaš svoje... Pa znam, ali pazi, mislim, ono što tako... kaže, zamisli pre 50 godina... Mene ili tebe, šta smo znali 70. godina, mislim. Problem je u ego tripu, ego trip je glavni kroz to prvo. Znači, sad, ako smem da kažem samo jedno... Znači, on sve prikazuje iz svog subjektivnog viđenja, a da bi svoje stavove koji su neobjektivni podkrepio, on priča da je tog dana padala kiša, duvao vetar, a sunce bilo ne znam gde. Mislim, kad pročitate to, vi vidite da je potpuno ono. Drugo, on na knjizi od 700 strana ima 40 fusnota, a zato ima oko 400 ili 500 digresija. Gde je njemu digresija duža od same odrednice ili kako god nazvali to što je ono. Drugo, on nema, prvi put sam se sreo s tim da recenzent Bubanja, zašta služe recenzije? U socijalizmu je bilo dva recenzenta i oni odobravaju knjigu. U slučaju da nešto ne valja, ako recenzent napiše da nije dobro, ta knjiga ne izlazi. Ili izdavač ne uzima prosveta, bilo ko bi sve jedno. A ovde recenzent u svojoj recenziji više piše onome šta ne valja u knjizi, nego onome šta valja, uz naravno izvrstvo. To je onaj predgovor koji je bio. Treće, formalno, tu nema nijednog foršlaga, nijedne beline, diletantske, prelomljene. One gde god je mislio voda da se štedi, nema potkoricu, nema, mislim, grafič. To je do izdavača. To je do izdavača. Pa da, ali izdavač nije bio motivisan osim to. Četvrto, čuo sam se sa njim. Kako bre, diletantski prelomljeno. Diletantski, pa ne. Kako, pa baš je lepo začitati. Slušaj, svi rangovi naslova su isto milični naslova. Nema pošlaga, nema... Pa šta, ti bi voleo praznine. Ta knjiga ima 800 strana. Pošlag u svaku glavu, znači, to je ona belina, pa mislim, to je diletantski ako ne ostaješ pošlag. Štediš na kao. Ovo je zamišljeno da je ne ispuštaš iz ruku. Nema prazna strana pa staneš. Proklet je amaterizam, mislim. Evo, mislim, u formalnom pogledu, osim što izgleda kao knjiga, to je uređivački formalno amaterizam. Ono na nivou njegovih onih 110 godina, gde je on seckao i lepio i kucao... I ne znaš kako izgleda njegov vortex. Pa ne mogu da zamislim. Čuo sam se s njim pre sat vremena. On mi preko da će ako bude mogao da se... Tu je, slušate. Tu je, slušate se. Polić me sluša. On je meni rekao da ima nekoliko stotina stranica i da neće više biti štampanog izdanja. To mi napisuje mail, mi se lepo dopisujemo i interesovalo da će da dođe. Ta knjiga je neprocenjivi izvor podataka. Bilo je planirano u NIN-u da budu dve stranice, prelomljeno. I onda mi urednica rekla, slušaj, kaže, pa mora da ima, ja ne razumijem zašto tu ima, nema stava kakva je knjiga. Pa ima stava, nešto je dobro, a nešto je loše. Dakle, ne mora kritika da bude jednostrana, pa sad ili pljuješ ili hvališ. I onda je otišlo ono kao kolumna, ja sam bio napisao 10-12 šlajfni toga. Dobro bre, 12 šlajfni. Pa šta? Pa za novine. Za novine, daj mi to za editor, ne za novine. Pa ne, to su dve strane, mislim... To je dve strane. Pa zavisi šta te interesuje. Dve strane. A samo naslovnu stranu, ne šta da stavim kao ilustraciju kad u knjizi nema jedna ilustracija, knjiga u naučnoj fantastici nema ni jednu ilustraciju. Pa to je naslovna strana. Vidi, to nam je manir. Pa glupo je. Znači, glupo je ne stavljati beline, pošlage, našlage, Idi čitaj Živkovićevu enciklopediju. Jel mogu ovom mladom čovjeku da repliciram? Ne, sad ti kažem, idi čitaj Živkovićevu enciklopediju, to je dobila nagradu za te stvari. Profesionalno.
Ovo je fanovsko izdanje. Znači... Pa ne možeš da kažeš da ova knjiga treba bude fanovska, a ovo je fanovska. Nije, nema, ovo je fanovska. Nema, ovo je krupan da doprinos. Ovo su... Ne mogu da repliciram novom čovjeku. Ajde uključimo profesora, 50 minuta već. Ajmo, ajmo. Jeste 50 minuta. Jeste. Ako mogu samo malo... Ajde da odgovorimo pa da uključimo slobo. Onda profesora. Trenutno imamo uvid šta se objavljuje po Evropi oko slovenske naučne fantastike. To što je ovo pisano ličnim glasom, a ne glasom nekog komiteta i objektivnog uma, je prednost. A ispostavilo se da oni velikani koji su pisali i ovde i na drugim mestima ujednačeno, da su bili ili ideološki zločinci u nekim slučajevima, ne, ja mogu i da ti kažem za velike istorije srpske književnosti kako to izgleda kad uzmeš primarne izvore. Ili su pisali o stvarima koji ne znaju. Znači, više volim živog čoveka i živu ličnost nego simulaciju objektivnosti koje nema. Pa sam Ivko je radio za komuniste i pisao je... Aj, svi, odličan svi, je bio, svi znamo. Crtao sam ilustracije. Odličan je bio komunista, Slobo Kljakić pokojni je bio u ekipi. Pa sam, pa ne bi nikad... Možeš da isključi svetlo, a vi, profesore, možete da uključite mikrofon. Zvuk. Nije uključio. E, da li me sad čujete? Čujemo. E, dobro, znači ja mogu sada da ponešto kažem. Je li tako? Da. A, to se je ugasilo, dobro, razumijem. Dakle, prvo je ovo, Mićina, samo čas. Mićina knjiga, evo je ovde. Evo je ovde. Mićina knjiga je izuzetno korisna i važna i ona je uvek uz mene. I sad, tako da se to zna. Drugo, ovo, ilustracije, pa i, nema ni jedne u knjizi, ali postoje linkovi na masu fotografija u koloru koje nikad ne bi stale u knjigu, to je potpuno isključeno. Ovo, imate 50-60 linkova na fotografije, na slike, tako da je to dato u obliku linkova, a ne ovo, crno-belih klišeja i tako dalje. To nije interaktivno. A ne znam što se tiče izdavača, pa zašto sam ja uzeo baš Bobana za izdavača? Pa niko drugi ne bi to objavio tako. Potpuno je u pravu onaj ko kaže da postoje onakve recenzije bi svaki urednik tražio potpunu preradu. Ali to je Boban, on je to objavio tako kako je dobio. Ja sam predao rukopis i tras, odmah je izašlo. Bez ikakve diskusije i rasprave, mada se on bunio za neke stvari. Inače, nije tačno, Valahu ima 6 strana, ali je tačno da sam se ogrešio donekle o znak Sagite magazin, i još po nešto, to je tačno, ali nisam ni imao vremena ni snage. E sad, šta je bilo potrebno da bi bolje ispala knjiga? Postoji ta sada potpuno neupotrebljiva bibliografija koju su Mića i Boban napravili i okačili na Bobanov sajt Znak Sagite i koja je meni bila glavni alat. Glavni alat. Ja sam gledao njihovu bibliografiju i pronalazio pisce i dela. Godinu izlaska, naslov, izdavač i tako dalje. I kad je ona koruptirana i pokvarila se i pojavila se masa kineskih slova, udvostručenja istog, blank, odrednice i tako dalje, ja sam i onda na kraju oni povukao to, to sad više ne radi, jednostavno ugasio je. To, ja sam ostao bez glavnog alata, ja sam brzo prestao sa pisanjem i brže bolje sklopio što se moglo sklopiti i tras objavio. Dakle, nije to jedan komotni rad, to je jedan forsirani rad u nekomotnim uslovima. A Boban je daleko najbolji bio izdavač, jedini na svetu koji toliko poznaje oblast i poznaje aktere i koji je sklon da tako nešto objavi bez mnogo diskusije, nije se mnogo bunio. Tako da sam ja izabrao bukvalno najlakši, ali najbolji put, što se toga tiče. E sada, moramo znati da je ta nauka o književnosti, pre svega sam izraz je iz nemačkog došao, Literaturwissenschaft, i nametnuo se celoj Evropi i na neki način ljudi znaju šta je nauka o književnosti i ona ima svoju teoriju, koja bi trebalo da važi za sve žanrove podjednako, ali ja smatram da za naučno-fantastični žanr postoje neke,
neki elementi teorije književnosti koji su karakteristični za taj žanr. Dakle, nisu za neke druge žanrove, ne možete vi Robinsona, Crusoa da ocenjujete tako, ali naučnu fantastiku možete da ocenjujete nekim uglovima teorije književnosti koji gledaju na određeni način iz određenog pravca. Toga ima u knjizi tu i tamo dosta. Ali zaista nisam ispoštovao ono što je recimo pre 50 godina bila istorija književnosti. Formalno nije uopšte isto. E sad, šta je moja logika bila? Ubaci sve što možeš. Sve što stigneš, svakog pisca, svako delo, sve što je naučna fantastika. Izbaci sve što nije. Dakle, ja sam maksimalno se trudio da momentalno odstranim sve što je fantasy i sve što je horror. Pa neka piše neko drugi svojih 700 strana o fantasy žanru, zmajevima, mačevima, mišićavi junak na konju na vrhu planine sa ogromnim mačem, mačem od 50 kila čelika, a on mrko gleda u nas ko surina njegova viori. O tom žanru neka piše neko drugi. Ko to poznaje, ko to razume, ko je to čitao. Eto, recimo, pronašao sam da je naš doktor horora čitao 37 filmova jedne godine horora. Zamislite neko ko jedne godine gleda 37 horor filmova. E pa on treba da piše, a on je već napisao jedno veliko delo. Uzrečeno, 11 doktora nauka imamo o naučnoj fantastici, ali ni jedan o srpskoj, svi o inostranoj. A 11 to je divan broj, ogroman broj, ja sam presrećan što ima toliko ljudi sa doktoratom i dao sam sve moguće podatke i tako dalje. Tako da nisam sam i mlada generacija je u pitanju koja će produžiti. E sada, glavni razlog što neki ljudi i bojkotuju i grde ovu knjigu je da nisam dobro ocenio pisce. Tu ima 125 pisaca. Ali ja već sada znam, bar troje četvoro ima koje nisam uključio, dakle, oni su neuvršćeni, oni su izostavljeni, oni imaju pravo da se ljute. Ali nisam našao ni jednu njihovu priču da pogledam, proverim, pročitam i tako dalje, nisam mogao da nabavim. Deder, vi sada nabavite nešto što se zove fraktali. Kad je izlazilo to? Gde? Šta? Koji fraktali? Gde ja da nađem? Sada idem u Narodnu biblioteku. To je vrlo teško. Kritika postoji, ovdje smo čuli da je malo i haotično, da je džumus svojevrsni, da je u neredu bacano mnogo što što pa jeste, ali tako smo živjeli, tako smo radili. Evo daću samo jedan primjer. Naš veliki prijatelj i drugi veliki fan, Billy Trey, a vi znate ko je u stvari Billy Trey, objavio u novostima preko 100 priča, ali nije čuvao te novosti, nego je samo čuvao svake priče drugi primjerak u jednoj fascikli. I Billy Trey je tu fasciklu izgubio. Razgovarao sam s njim pre nekoliko dana. Izgubio! Tako da niko na svetu više nema njegovo delo na jednom mestu sakupljeno. Trebalo bi rovariti kroz neke katakombe ispod novosti, potražiti komplete iz 1980. i tako dalje. Teško da se to ikad uradi. Međutim, ja sam čuvao večernje novosti tih godina. Ja imam tri fascikle sa sačuvanim večernjim novostima. Tu sigurno ima i Billy Treja. Znači, ja sam možda jedini čovjek na svetu sada koji može da rekonstituiše njegovo izgubljeno stvaralaštvo. Ali kako? Ko će to da pronađe, pa prekuca, pa nosi kod izdavača i tako dalje? Vrlo teško. Ali samo to je jedan primjer koliko je kaotično to sve išlo i koliko je neobrađeno polje. Ja sam smatrao da je bolje ubaciti šta se može, 125, a zapravo neki izostavljeni više zaslužuju da budu uvršteni nego neki koji jesu uvršteni. Ja to znam. Šta uraditi? A snage je ponestalo, umorio sam se već 9 godina u penziji. Ja sam brže, što brže, zaklopio sve
sredio rukopis od prve do poslednje strane i poslao Bogonu, on je to trast objavio odmah i to je najbolje. A onda neka sređenost, a pre svega on treba da obnovi Mića i on. Mićo, vi i Bogone, vi treba da ponovo okačite vašu elektronsku bibliografiju na sajt Znakstagite, ali u ispravljenom kodnom rasporedu, bez kineskih slova, bez blankova, bez svih tih, da kažem, što je jedan nadljudski zadatak. Ja ne verujem da ćete vas dovesti to ikad uraditi, jer je prosto nadljudski teško. A kad biste to vi okačili, ja bi onda imao alat da neke izostavljene ljude nađem i unesem. E, onda da rešimo to. Kineska slova. Pa, ne, realno, to je problem, ali ne, je tehnički problem, to će se rešiti. Jednostavan, čovjek koji je napisao program u kome je bibliografija, uradio je to u vreme kad nije postojao Unicode, malte ne, u sedmobitnom ASCII-u je to napisano, i sad, kako se menjaju PHP 7 kad je stigao, da promeni na sajtovima, on je praktično ušao u koliziju, jer ga program ne razume. On ne razume program, program ne razume odjednom upit, jer sad ovi sajtovi rade sa 64.000 slovnih znakova, različitih. A on je radio sa 128 ili 256. I on odjednom ne zna šta će i tu gde ima nešto, upadaju ta kineska slova. To ćemo da rešimo. To je rešivo samo, eto. A što se tako tiče, da ćete dobiti ove šta da istražujete. Znači, ja ispadam kriv što sam brzo uradio knjigu. Uvek si kriv. Pa dobro. Drugi ne bi brže. Pa ko bi u ovoj zemlji brže i lakše i sa manje problema to objavio? Svaki urednik. I rekao, a recenzija, morate da sredite to. A to je potpuno nemoguće. To srediti, šta bi to uopšte značilo? Nego, mislim da niko nije se bunio zbog prvog poglavlja o čoveku koji je napisao prvu science fiction dramu u istoriji sveta. I niko se nije bunio zbog drugog poglavlja o Lazi Komarčiću. I zapravo niko se stvarno ne buni zbog trećeg poglavlja gde ima da desetine i desetine knjiga. Ali, moram priznati, možda je neozbiljno. Ajde, možda ja odstupam od tradicije naučnog rada, ali ja sam za dve knjige, Cambridgeski vodič za naučnu fantastiku, Cambridge Companion to Science Fiction i Cambridgeski vodič za fantaziju. Ja sam to uneo ne samo zato što su to odlične knjige, nego meni šta je najvažnije. Jedno je za jedan žanr, a drugo je za drugi žanr. Za naučnu fantastiku jedna knjiga, Cambridgeska, za fantaziju od istih autora, na istom univerzitetu, sa oznakom tog univerziteta, druga knjiga. Sad meni to dokazuje, ja to time, da kažem, mašem kao dokazom da postoje ta dva žanra i da nisu se spojili u jedan. Da li je to po tradiciji nauke književnosti? Pa, iskreno nije. To je jedna mala polemika skrivena u bibliografiji i u tom pogledu. Ali je to nama važno. Povremeno neko kaže, nema više naučne fantastike, sve fantastike su jedna fantastika, sve je to mešavina, horror, fantasy, science fiction, sve je jedno, sve se zamutilo. Ali nije se zamutilo, to nije istina. Znači, ova knjiga se uporno bori za neke stvari, a pritom stvarno odstupa od nekih akademskih tradicija, to moram da priznam. Eto, tako vam to izgleda iz mojeg pravca. Dobro, znači, složili smo se da to jeste ovako kako smo i rekli, da je to jedna građa i putokaz ka nečemu dalje. Više građa nego, jeste, više nego definitivni i zaokruženi pogled na jedan pravac, materiju, epohu. Znači, dalje... mogu samo da znam, šta sad radim? Ja nisam prestao, ja sam predao rukopis. Tu ste. Evo šta radim. Napravit ću jedan Word dokument, ogroman, od 300-400 slajdova. To će biti prvo bibliografija Alefa, bibliografija Znak Sagita, to je već napravljeno sa jednim fanom iz Leskovca koji se zove Velibor Mamić.
to je ogromna bibliografija, znak tak, ovaj, Sirius. Sirius je imao ogroman broj priča i to je trebalo savladati. Pa onda, Tamni Vilajet. Pa onda, znak Sagita, edicija tog magazina, odnosno, zapravo, da li je to magazin ili je to knjiga svojevrsna. Ali napravit ću bibliografiju. Pa onda, bibliografiju još ponečega, što se Boban opravdano buni, možda čak ako bude snage i bibliografiju, sve slično u galaksiji. Od prvog broja do posljednje galaksije. Ove, i to ću narezati jedno za drugim. Dakle, jedno, pa na sljedećoj strani počinješ drugo i tako dalje, i tako dalje. A na kraju, ako bude moguće, ako budem imao podatke, ako budem pogledao dela i tako dalje, pokušat ću da uvrstim neuvršćene neke koji umeđu vremena iskoče i saznam iz 20. veka, ne iz 21. 21. nije meni oblast velike stručnosti. Sa 20. sam stručan. Znači, pokušat ću da ispravim nepravde prema nekim osobama, spisateljima i spisateljicama. Setio sam se ponekog, ali već je otišlo u štampu, setio sam se i neće biti drugog ispravljanja. To će biti okačena stvar na net, a ovaj, ako se neko nada da bude drugo izdanje ove knjige, pa kao prošireno, dopunjeno, površeno, to neće nikad da bude. To neće da se desi, ni sad, ni ikad. Dakle, jednostavno, ovo kako je štampano, štampano je, to je ta knjiga, gotovo. A što bude mogo da dopunim, dopunit ću ovaj, i mogu reći to će biti komentarisane bibliografije također. I to opširno komentarisane i sa prepričanom nekom pričom ukratku i tako dalje. Kao da sam nastavljao moju knjigu. Ali neću joj nastaviti. Ali ću to okačiti za dž, za džabe na ne. Jedan džinovski dokument kad ga budem dovršio. Ali neko to može da skine i da oštampa kao knjigu. Profesore, može... Pa, neka oštampa ako će da kupi knjigu sa 400 šlajfni bibliografije. Do duše komentarisane, tu ima vrlo zanimljive stvari. Aha, i važni. Da je teško Bobanu da to što... Profesore, može li to da bude tom 2 ove knjige? Ne. Ne. Kao ne, dodatak anotirane bibliografije. Pa da, ali to neće da objavi, jer neće to niko da kupi, jer to nema ali zapravo ničega od bibliografije. A opet imam nekih komentara za neke stvari i tako. Ima komentara. Ja ću to objaviti. Šta ako se pokvari taj fond što vi opračite? I ne treba Boban da se mnogo raduje, recimo za pojedine slučajeve znaka Sagite, almanaha, odnosno magazina. Izađe 1, 2, 3, 4 broja bez naučne fantastike, nego horor do horora. Ja ću to da kritikujem. Dakle, neće se on provući tako lako, te bibliografije će biti i pune takvih bockastih mesta gdje neko nekoga kritikuje i treba se kritikuje. Dobro. Ajde, moramo slušati. Eto. Ništa, pravora. Sloba. Ja mislim da smo mi dovoljno rekli i da je... Recimo, Aco, mi te volimo. Evo, Ivko kaže da vas volim. Hvala. I da vas mi volimo. Ili ima publika pitanja? Ili imate publiko pitanja? Mislim, malo je nezahvalno i mi koji smo čitali, ne znam šta da mislimo do kraja. Jel mogu ja da postavim? Možeš. Ajde doći. Ajde mikrofon. Sedi on. Radi čovjek. Pali sve. Aco, mi vas volimo. I htio sam da vas pitam za dve stvari, ne znam da li ste čuli ono prvo pitanje. Zbog čega su vaše digresije veće od ponekad samih odrednice ili onoga o čemu pišete? Veće su ih po beskraj puta, po 20 puta veće, to je tačno. Neka odrednica o kojoj pišem 5-6 reći, a onda digresija cijela strana. Ima toga, to je tako. Ali da, prelazi na sljedeću. Važnija digresija nego sama ovaj, priča koja je poslužila kao povod za digresiju. Dakle, nečija priča je iskreno slaba i skromna, ali posluži kao varnica koja je povod za digresiju koja zapremi dve šlajfne. Tako da
Svesna sam ja toga. Imam ja još jedno pitanje. To sam iz publike pitao, pa sad očekujem i nekakav odgovor. Vi ste u naučno-fantastičnom filmu rekli da crtani film, animirani film nije naučna fantastika, eksplicitno. To sam, ja sam i ovu knjigu pročitao od korica do korica. Zašto ste sada promenili mišljenje u pitanju Technotize i povodom Technotize? Technotize jeste naučna fantastika i jeste celovečernji film. Animirani, ali crtani. Očigledno nije tačno da nije naučna fantastika, iako je crtani, ipak jeste naučna fantastika. Znači, ako sam ono... Ako sam to pogrešno rekao ranije, sad se trudim da ispravim. Međutim, on je neke greške činio koje sam ja iskritikovao i to je u knjizi opširno citirano, a gledat ću da okačim taj snimak na YouTube. Dakle, gledat ću da okačim na YouTube ceo taj razgovor u kinoteci između mene i Aleksa Gajića. I ovaj, da se zna kako je to, jer ja sam ga prepričao, sam ga bukvalno prekucao u knjizi, ali ipak kad vi vidite i čujete, drugčije je to. Dakle, bila je ta debata u kinoteci i ona će biti, ako ja uspem i ovo, okačena na YouTube. A zbog čega niste dozvolili... Kao i ovo večer, ako budem mogao. Zbog čega ste bili protiv toga da neki urednik pročita to i da postavi pitanja? To kad rade urednici, onda se zovu upitnici, nedoumice oko nekih tema i onda nešto šalaju se upitnici. Da vam kažem... Imate i netačnih stvari koje ste, ne samo... Teoriju učenosti koja treba da važi za opšteno, ali koja očigledno ne može da važi za svaki žanr isto. Treba da ima istoriju književnosti, to je o piscima, delima, piscima, delima, ali to je vrlo ozbiljeno kod nas u duhu takozvanog pozitivizma, koji nikad nije prestao. On je i pre Drugog svjetskog rata bio prisutan. Nije, to je naučni metod, mislim, vi ste doktorirali. Postoji metodologija. I to je tekuće prikazivaštvo, vi ste tu, dakle, vaša kuća je tu. Tekuće prikazivaštvo i razne kritike, polemike i drugo, to je malo šareno raznovrsno, to je treća grana i to vam je nauka o književnosti. A sad, svaki urednik, sem jednog, bi stavio stop i zatražio potpunu reviziju. Ja nemam snage... Ne bi bila potpuna revizija, ali recimo ne bi se dozvolilo da vi aksiološki metod primenjujete na sobstvene priče. I vi sad govorite u trećem licu o nekome koje... naravno, vaš pseudonim, vaše priče, i vi sad sami sebe ocenjujete. To je etička stvar morala. To je stvar morala. Ne bi trebalo to da se radi, ali ja moram da objektivno... Objektivno da ocenjujete svoje priče, da kažete da 70% priče, ja sad nemam tu papir, nisam se pripremao, nisam predviđen kao govornik, ali beležio sam, da kažete 70% priča je kao okej, a ovi ostali imaju slabosti. Sećate se toga da ste napisali o svojim pričama. Mislim, ne možete aksiološki pristup da sami sebi, na sebi primenjujete. I da mogu vam reći, jedan naš veliki fan i prijatelj i čovjek veoma dobar, se i naljutio i rastužio kako je prikazan u mojoj knjizi i odlučio da bojkotuje. I ako sam ja dobro čuo, on je vratio Bobanu knjigu, kupio, pa pročito ga vratio i kaže: Bobane, uzmi ovo nazad, ja neću da imam to u kući. Je li tako, Bobane? Jedan je vaš takvih ljudi. A jel tražili pare da vratiš ono i to? E pa ja, žao mi je ako sam se ogrešio nekoga, ali opet, ako se neko duri, što nije više pohvaljen, neće s njima postići apsolutno ništa. To vam garantujem, apsolutno ništa. Jer kad bi to uspevalo, onda bi se svako durio. Svako bi tražio da ga predložim za Nobela. Za Nobelovu nagradu. Znači... Nema smisla više pitanja. Od ljudi i ništa. Evo, ništa. Mi vas volimo, Aco, i podržavamo. I vidjeli ste, napisao sam ono da svako treba da kupi tu knjigu, da ima i da pročita, i zabavna je. Ali što se toga tiče, koliko je objektivna, vreme će pokazati. U Aleku ima 6 strana, zašto se niko ne buni da je pogrešno prikazan Alef? Ja mislim da je istinito prikazan Alef, novosadski časopis, 6 strana ima o njemu. Ali iskreno trebalo je o znaku Sagite magazinu,
Trebalo je, nije se stiglo, nije se moglo. 9 godina sam ja to radio, ostario i gotovo. A da, zujeme kraju, shvatio sam ja to. Pa jeste. Nije, jeste. Jeste. Da, dobro. Slušajte, pokušavajte me diskreditujete da kaže sam pisao za komuniste i sad ćete da me izmrznete. Nisam nikad pisao za komuniste. Jesam, krupne reči. Za koga, za koga? Crtao sam komunist, znači ja nisam bio član partije. Crtao sam ilustracije. Ne slušajte ovo. Komunista si bre. Evo ga, kad hoće neko da se iskredituje, može da kaže bilo što da sam kriminalac. Prva spoznaja tebe je da radiš za komunista. Pa neće biti, moja spoznaja je bilo da sam bio, došao si u Vidike 82. Ja sam prve ajde, ilustracije u Bijelu 83. Gde je priča o kafani? Ništa, hvala svima koji su istrali. Aco, mi vas volimo i terajte dalje. Zdravite i da vam što pre dođe. Evo da mi govoriš šta da... Ostavi mikrofon. Neću da ostavi mikrofon, ja volim. Falusni simbol. Zašto je korisno imati knjigu osim što je zabavno? Ako je niste čitali vi u suštini, ne znate mnogo o razvoju srpske fantastike. Tako da i onda niste ozbiljan sagovornik i u tom smislu ovo je dobra investicija. Ja bih samo zavolio mladu generaciju, ako može u svojoj snazi i mladosti i veštini da nađe na novom groblju u Rooseveltovoj, posle groba Laze Komačića, gde smo mi matori išli tri put, da nađe grob našeg autora prve science fiction drame, koji se nalazi samo stotinak 150 metara levo, ali gde? I nekih 50 metara napred, ali gde? Mi ga nismo našli. Ja sad tako kad se uđe u Rooseveltovoj, u novo groblje, administrativna zgrada je odmah tu. Dragutina Ilić. Da bome, Dragutina J. Ilić, ako je to taj Dragutin J. Ilić, da nađete, date neki pomen, da fotografišete sebe na tom mestu i to mesto, i to ne jedna slika, nego 50 slika, pa da ja to okačim takođe, jer ja mogu da okačim kog god hoću slika. Na isti moj tamo, imam friendly. Okay. Molim mladu generaciju da ga nađe i pravedno učini prema njemu. Potpuno zanemaren, a sahranjen je nema 100-150 metara od Kovačića. I za godinu i po dana je 100 godina od smrti. E pa to je mutak. Pomen dati. Mi to matori ne možemo. Napravi ne mogu. Ne mogu. Uradit ćemo. To je izvodljivo. Eto, sa tim pozdravljamo vas. Pozdravljamo vas. Pozdravljamo i vas. O, dosta ste trpjeli. Doviđenja. Prijatno. Prijatno. Thank you.